Hajde zove Jacu da vidimo dok je stigao. Gdje si, Jacike? Ej, evo na poslu sam. Pa ti si u firmi? Pa da, radi. Da sviramo danas svadbu, brate, ti si zaboravio. Joj, pa to je danas. Pa danas! Pa ko će sad da svira gitar, ko? Ne brinite ništa, šaljem zamen. Pa koga sad, kasno je? Ma moj mali. Pa koji sada tvoj mali, ne zezaj? Pa moj učenik, bre, vidjet ću, svira opasno. Dobro, ako ti tako kažeš, okej. Ma ne brinite ništa, čujemo se.